se vidi haljina kad je već Marina izabrala šta da radim. Dobar dan, dobro nam došli u jednu, sasvim sigurno, epizodu koju ćete voleti, emisija Praktična žena, zato što nam je u gostima prvi put jedno mlado devojče koje je postalo veoma popularno na sceni koja je vrlo blizu ovde naše, mada ne vidite. Ima predivan glas, veoma lepo izgleda i umiljato milostvorenje. Sa nama je Džejla Ramović. E, tebe mogu da zagrlim, ti si preležala. Mi smo safe. To, ti si safe. Ja još nisam, ali tebi jesam jer si ti preležala koronu, tako da konačno. Još jednom da te zagrlim. A ti se čuvaš. Znaš koliko mi fali da mogu stvarno nekog da zagrlim. I meni. Ja svaki dan pričam o tome koliko sam poželjala da onako bez razmišljanja nekog zagrlim. Da. Užas. Koliko je to važno u stvari, a koliko to sada nema mogu. Još jednom da zagrlim. Grlit ću te danas tokom cijele emisije. Majke mi, sve vrijeme sve nešto sklanjamo, pa gledamo, pa ono. Yes. Uf, kako si Džejla ti? Ja sam super. Stvarno sam super. Eto, u posljednje vrijeme nekako, često sam tu, dosta nekih emisija. I baš mi je lijepo i baš mi je bilo drago dok sam imala tih obaveze. I evo danas ovom, vjerovatno, završavam do neke naredne sedmice. I tako, stvarno mi je fino. Čuvamo se ove cijele situacije. Eto, iako sam ja preležala tu koronu, nešto se bojim i dalje se čuvam, valjda zbog svojih, valjda zbog prijatelja, šta znam. Svi su u tome, pa onda neka si. U nekoj sam uvijek pripravnosti, pa šta da radim, prosto sam se navikla na sve, ali ja sam sve u svemu okej. Dobro, to je najvažnije. I da znaš da nam je drago kad god si ovdje, svi te jako vole, verovatno si osjećaš već kao kod kuće. Da, na kraju krajeva, u novoj sceni pored naše bila si ohohoho. Koliko puta. Da, si pobjedila u neki novi klinci takmičenju, pa onda si pobjedila u Zvezdama Granda, znači tebi ovo bukvalno druga kuća postala. Bukvalno jeste, stvarno jeste, a i prije toga sam bila, znači prije nekih novih klinaca sam bila na Zvijezdama Granda kad sam imala 12 godina i ono, došla sam do neke, ne znam što je to bilo, polufinale. I eto, još dodaj i to. Znači, evo ovdje nam je sam. Pobjede, jel tako? Yes, kad je bila. Eto, prošlo tada vremena. Tebe ljudi ne zaboravljaju, nego svaki put iščekuju šta će biti novo. Sad ovako vreme je ludo kakvo je. Da li ćeš snimati nešto? Da li snimaš nešto? I da li, kakvi su ti planovi? Pa, evo, baš smo malo prepričali, ja bi stvarno imam želju da nešto snimam, da radim i nadam se da ću uskoro to i da završim. U fazi sam pronalaženja adekvatne pjesme koja će da bude bolja, nadam se, od Ruina, jer je ona napravila veliki boom, kao što kažu ljudi. Ali eto, vidjet ću, stvarno se trudim da pronađem pjesmu da je dobra. Ne znam još kakav će to žanr da bude, mislim, ne žanr, nego ono, kao fazo, ono će biti brza, spora, kakva već, ali nadam se da će to da bude brzo i da ću što prije to da predstavim publici. Eto, svi držimo palčeve, jedva čekamo. A do tada, Džejla moja, nikog vam mi mojišla, kuhinja nije, pa i tebe, zlato moje, neće. Boga mi, eto, nije da ne volim da kuham. Jel? Jes. Stvarno? Iskreno, da. Tako mlade, pa već voliš? Pa volim, nije nešto da je to često, nego volim, eto, ono, draže mi je da kupim, da napravim nešto, na primjer, slatko, nego da kupim. Da. Tim više, kreni onda u kuhinu našu. E, pa baš mi je drago. Opa, vidi, ja se ne spotaknem, ništa nisam uradila. E, inače, više voliš da praviš slatko, mada nam danas praviš lano. Jeste. Danas pravimo, evo što vam piše ovdje, tako skorpice. Tako skorpice. Jeste. I znači idemo step by step. Ajmo. Za početak, evo, mi smo ovdje već pripremili kako to treba da izgleda. Znači imamo ovo tijesto i stavljamo u sve ove ostale ulje i to ćemo fino da razmažimo. Inače, ako ne možete da nađete, ja redko kad nađu ovako male tortiljice, onda ih samo isecite one velike, pa napravite prosto manje. To je sve. Da bismo imali te tako skorpice. Meksikanci imaju sve vrste oblike, ali mi nemamo, pa onda se snalazimo. Jaoj, kako li u Sarajevu, Džejla? Pa, ja sam iz Goražda, ali sam često u Sarajevu i mogu da ti kažem da ja to Sarajevo tako volim. Ja to Sarajevo tako volim? Ja to Sarajevo tako volim, jeste, i tu mi je i sestra, tako da A živi tamo, jel? Jeste, ona živi tamo i jako sam često tamo, tako da ono, kao, faktički, kad nisam u Beogradu, u Sarajevu sam. Znači, tu si na relaciji. Jeste, jeste. Jesi li ono tamo tvoje dve sestre? Da.
Jesu. Reci koliko su slatke. I ne zna se ko je lepše od vas, tri odmah. Hvala. Znači, napravili su vas mama i tata samo tako, za sve pare. Koja je razlika u godinama? Kako se zovu one? Razlika u imenima nije nešto pretjerano velika. Shayla, Layla i Jayla. Shayla, Layla i Jayla. Jeste. Znači, vi kad čujete samo la, vi se odazivate. Jeste. Imali smo velik problem sa roditeljima i to dozivanje po kući. Shayla, i nikako. Razlika u godinama između mene i najstarije sestre Shayla je 8 godina, a između mene i Layla 6 godina. A, znači ti si najmlađa u stvari i najdalje od njih. Yes. Da, ali to je bar dobro kada su vam slično bile imena, uvijek možete da se pravite. Nisam čula, mislila sam nju zoveš. Yes. E, da vidimo, ovo tu snimak. Yes, snimak. To je Layla. Yes, Layla. Da gledaš vas dve, tako, je li to srcu milo ili ti je normalno? Najnormalnije. Tebi to svakodnevna situacija, mi što se ježimo ovdje, to je naš pa problem. Pa pevate tako stalno? Da. Da? Da. Ja i sestra Layla, za razliku od Shayle, mi se ne gasimo. Bukvalno. Nikad. Znači, konstantno spremam se, nešto pjevam, šminkam se, pjevam, kupam se, pjevam, sve pjevam. A Shayla, kad je sa vama, ili šizi od vas dve? Šizi, da. Shizi. Ona ne može, ona se sprema u nekom miru, a nas dvije, ne dobro kad smo sve tri skupa, ja i Layla muziku, na najjače, i spremamo se i ono kao super nam je, a ona... Da poludi, bukvalno. Shayla, šta da ti kažemo, takva ti sudbina, ali dobro, bar lepo pevaju, imaš tu sreću. Zamisli, imaš sestre koje ne znaju ko ja, onda bi to tek nagrabusila. Ovako bar mogu da uživaju u vašim glasovima, svi oko vas. Čekaj, si ono ti kad si bila mala? Jesam, i Layla. A ti i Layla? Da. Ja sam tu imala 4 godine i to je moja prva pjesma, zamislite. Prva? Kako se zvala? Čips i čokolada. Ja, samo da čujemo i ton. Čips i čokolada. Koliko smo slatke. Festival kad se bile male. Jest. Pa preslatko. Ovo je znači, ali uvijek se smijemo kad ovo gledamo. Mi to godinama mi nismo vidjeli. Da. I prije tipa možda 2-3. Ne znam kad je ovo poslao na YouTube, tad smo i našli video. To su suze bile. Ali od smijanja. Pa ali preslatko je. Ja bi na vašem mjestu ponovo to snimila i onda pustite snima kad se bile male i sad kao velike. Znači, to bi bilo slatko. Pa, da, bi. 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 Ajde da krenemo ovo, da stavimo, da se kačka, pa ćemo, imamo tamo još nešto posle da gledamo. Uh-huh. Znači, stavljamo meso da se malo izinsta i nešto od ovih začina. Znači, stavljamo sve, a u međuvremenu... Hoćeš li nam ti staviti ove tortiljice? Znači, koliko? 5 minuta na 200 stepeni. Aha, njih same prvo malo zapečemo, jel? Jeste. A, nisam znala. Da bi imala onaj oblik. Jeste. Znači, stavljamo, kako si rekla, na... 200 stepeni. Na 200 stepeni, par minuta, ne treba puno? 5 minuta. 5 minuta samo, dobro. E, za to vreme, dakle, ovo nam je mleveno meso koje ćemo samo malo... Jeste, stavljamo soli. Mhm. Ja kažem odokativno. Sve je odokativno. Naravno. U životu. Biber. I tucana paprika. Što kažu roditelji? Jesu li... Oni vidjeli smo kad si dolazila ovdje na takmičenju, već su bili podrška, uvek su tu. Koji su ti savjeti njihovi bili? Što ste s njihovom čerkom da bude? Sad kada se vinula u zvezde, jel su brinuli malo? Jesu, uvijek su brinuli. Poprilično da. Ali nekako vremenom... smo se svi navikli na to, oni su stekli povjerenje u mene da ja nisam osoba od ikakvih skandala i gluposti.
naravno stekli su povjerenje i sada im je skroz to sve okej. Okay. Generalno smo se navikli na sve što je loše u ovom poslu. Mm-hmm. Prosto mi znamo taj svoj neki kao šta znam, mi imamo taj sve neki tok, kod nas je sve mirno, lagano i to je to. I ne znaju što se sa strane poremeti. Jeste, nema šta, mislim, kada bi se sve cikirali za svaku stvar, gdje tako bi je, tako, je, tako je. A kako se nosiš sa natpisima u novinama ako neki nisu pozitivni, za tebe uglavnom jesu, ali ako je nešto što ti misliš da nije tačno, nije tako, kako to preradiš u svojoj glavi? Pa, ja samo kad vidim nešto tako što mi se ne sviđa, samo sebi kažem Jayla, znači smiri se, za dva dana nećeš postati ni ti ni ovaj članak. Tako da, bravo, da, to ti je mudro i vrlo tačno i istinito. Kako vidiš sebe, u kom žanru muzike, na koji način, mi svi već znamo otprilike šta voliš, ali da li nastavljaš tim putem? Da. Da. Da, ja nemam problem ni sa kakvom vrstom muzike, stvarno. Pritom volim sve da pjevam, na nastupima pjevam apsolutno sve. Od svevdalinki, narodnjaka, strani, ma sve. Nemam problem s tim, ali što se tiče, evo, na primjer, takmičenja i mojih pjesama, ja sam izabrala ono u čemu sam najbolja. Tako da ja ću nastaviti da snimam takvu vrstu muzike. A ljudi generalno imaju predrasude što se tiče mog pjevanja i izvođenja muzike na nastupima. Svi mi se imaju kao ona u Zezama Granda pjevala samo balade. Nema kod nje ono provode i zabave na nastupima. To nije samo tako. Ja na nastupima tipa imam dvije balade, na primjer svoje dvije pjesme i tu se to završava. Sve drugo je veselo. Sve drugo je veselo. Ono, da, da. Ali eto, prosto ljudi, ono, džaba ja sam to predstavila tada i malo je teško sad izaći iz kalupa. Yes, dobro. Yes. Ja za tebe ne brinem. Ti si vrlo pametno, obrazovano, upisala si fakultet čeljade, tako da neće za tebe. Još, nisam još. Ekonomiju? Ja sam na ekonomskom, u ekonomskoj školi. Ali u ekonomskoj školi? A u maju upisujem, ako Boga, nadam se, i ekonomski fakultet. Yes. Znači, planiraš paralelno da voziš i studije i svoju yes. muziku. Yes. Bravo, Jayla. Pravi si primjer. Svaka čast. E, tamo si sa Marijom, ona ti je bila mentor. Jeste. Koliko ti dalje sad ovako pomaže, koliko se družite, koji ti je savjet dala ona? Tu je bilo mnogo savjeta, stvarno. I dan danas me toliko savjetuje da to je fascinantno. Ono, kada god imam neko pitanje, tu je za mene da mi da odgovor, kako meni, tako svim ostalim njenim kandidatima, to jest ovim iz prethodne sezone, vjerujem da je tako i sada. Uglavnom, eto, ona mi je mnogo pomogla oko te prve pjesme. Ja iskreno nisam vjerovala u tu pjesmu koliko je ona i rekla je snimaj, bit će ono super 100%. Poslušala sam je, eto, tako i bilo. I vjerujem da će biti tu od pomoći ona iza narednu pjesmu. Ma ne sumnjam uopšte, baš lepo što se to sve napravilo. Dobro, tema je gotovo, da su mi pričale. Jeste. Evo, meso gotovo. Jeste. Ovdje su i pečene već tortilje, odnosno ovo tako si. Ovo ćemo da izbacimo, jeste, neka nam to tu. Ovo mogu da isključim. Dobro. Jeste. Dok nam se to malo ohladi, mi ćemo da napravimo guacamole sos. Ovdje smo već izrezali avokado, jedan cijeli, i stavili tu. Ostalo što stavljamo jeste malo ulja. Malo ulja, avokado, guacamole sos. Ko do sada probao nije obavezno. M zdravo, M ukusno. Jeste. Uz ovo ide fantastično. Evo ovdje imamo limunov sok. Stavit ćemo znači pola ove mjerice. Uh-huh. Mislim, to vi sve možete kako god želite. I imamo ovdje malo soli. Malo soli. I to je to. E, moja Jayla. Kuharice. Neka si, dobra si. Samo da vidim, aha, ovako. Mm-hmm. Dobro. I ovo da to malo. Valjući se. Dobro. To. To je okay, to. Bravo. Ok, sad to. Vidimo u koju ćemo posudicu ovo izvaditi. Da prebacimo, jel? Ba da, u nešto, da možemo sasniti. Ja, da ti... Može to? Može. Daj mi evo tu ti sam. Ovu i ovu. Uh-huh. Sklanjam. Sve zaboravim da ti mogu prići, pa sve nešto opet po navici idem kao okolo, naokolo. U stvari... Možeš, meni da. Da. Tako mi je žao zbog svega ovoga i toliko me muči. Jel? Da. Ja sam tako osoba koja baš sve teško pada, mnogo sam emotivna, ali šta da radim, prosto tako nas je zadesilo. Proći će. Jeste, slažim. Šta da radimo? Jeste, ajde uzet ću neku. Mhm.
Znači sad stavljamo za početak dobro. Meso. Prvo ide meso na dno. Yes. Dobro. Ću ja malo da ti pripomognem. Ajde. Ga. Nego Džejla moja, došlo vrijeme i za momke, jel te muvaju što bi rekle klinci, rangul, žargonski, sve to. I ja, da smeju uopšte da ti priđu ili ne smeju? Pa ja... U stvari, znaš što sam čula i to me zanima? Uopšte danas momci prilaze, čula sam da više prilaze devojke. Je li to tačno? Pa, iskreno ne znam šta bih ti rekla, ali generalno ne samo muški u tom smislu, mm-hmm. nego generalno nekako svi imaju problem da mi priđu kao da ujedam. Jel? Zato što imam prosto tu nekakvu miran neki stav i pohladnu facu. Mislim, ljudima izgleda kao da imam hladan lik i da sam hladna. Baš ja se nije. Ne slažem s tim ne, nikako. Baš je kontra. Da, misle to ljudi. Eto, da. Nekome je začuđenje što misle, a nekome je... nekome ono kao u fazonu, ma daj, bogati, ona mala nadobudna. Stvarno, to misle za tebe? Da, stvarno misle, ali ja sam ono, baš i društvena i komunikativna i ovakva jednakva. I nemam problem misliti, da. Ali eto, ljudi to misle. Ha, ona vam je divna, vi koji to mislite, da. I vrlo je pristupačna i mila. Razbit ćemo Džela mi te predrasude. Znači, nakon mesa stavljamo gore sir. Sir? Reko. Uh-huh. Pa čekaj, na kraju onda, hoće li tvoja Lejla isto da se bavi muzikom i... Ne. Neće ipak? Ne. Iako tako lepo peva? Pa eto, ona je odlučila, ona je kao i Sheila, bave se eto tim nekim influencom i... Da. I Lejla tako često počesti svoje pratitelje sa pjesmom na Instagramu, ali se ona odlučila da se prosto ne pojavljuje na način na koji se ja pojavljam u medijima. Prosto vidi da koliko god ja izgledala kao da mi je sve okej, okay, ja jesam osoba koju tako svašta nešto pogodi, a ona je još emotivnija od mene. Pa bi bilo teže. Ona to ne preživjela. Sigurnije. Da. Na jest. Svom društvenom, mislim, Instagram, ali tako, prepostavljam. Jest. Mm-hmm. I preko stavljamo ovu. Znaš što bi bilo zgodno? Da jednom dođete vas tri ovdje, reći da ovdje nije strašno, neće biti ružnih... Ne ujedamo. Ne ujedamo, provest će se sigurno lepo, a baš bi bilo lepo vas tri sestre vidjeti zajedno. Pa eto, nekako ljudima se to jako sviđa, mogu ti reći. I dosta puta smo tako išli u neke emisije skupa i se pojavljujemo na Instagramu skupa i onako tad svi ostanu, ono, daj snimajte se još, pjevajte nam, pričajte s nama i tako to. Ranije smo snimale nekad i live-ovi, svašta nešto, ali eto prosto sad sve tri živimo u različitim gradovima. Odvojeno. I nemamo ni mi vremena i onako kad se skupimo, kakav Instagram, meni to ne padne na pamet, svakako ja nisam nešto pretjerano aktivna. Fali ti one da budeš sa njima. Da. Kakav Instagram, to mi je na um padne. Dobro, to ne padne ti na um, ali Boga mi imaš pratilaca nešto dosta, ali tako? Ne, koliko imam, ne znam, nekih 480.000, tako nešto. To malo li je, malo skupoća. Kao nekih. Nekih. Skupila će se sitnica neka, nešto, neka sića. Jest. Tako. Dobro. Znači, stavila se i kačkavalj, i meso, jeste. I zelenu salatu jeste. Preko. A kad je išao guacamole? To će da ide. A tek ide. Da, ali prije toga ću da napravim salsa sos. Znači, imamo ovdje sve te sastojke. Imamo paradajz, imamo luk, imamo bijeli luk, imamo ovdje ove male papričice, imamo limun i so. I to ćemo sve da dodamo, da nam to bude završni gore sloj. Fantastično. Inače, obožavam da pravim one fahihe. To su fahihe kad se one velike tortilje sa svim ovim sastojcima naprave, ali nikad nisam jela ovako malim ovim takosima, takozvanim. Aha. Volim ovu salsu. Volim guacamole. Znači, da si mi pitala... A ja više volim ove male takose. E pa to, ne, la. Zvaću te la. Jela. La. La. To pomješamo. Eto, da. A na koga lijepo pevate? Na tatu ili na mamu? I majka, i otac, i njihovi roditelji, svi pjevamo. Svi? Da, nije mi čudo onda. Kakve li su kod vas proslave? Mogu da zamislim samo. Kad se svi nađete. Jes. Tu je, ide pjevanje i ne možemo da svi stignemo koliko nas ima da otpjevamo. Da dođete na red. I sad ćemo da stavimo preko. Ajde, neku ću uzeti ovu malu. Guacamole, uff. Uf. Boga mi je, Lejla, lepo si nas danas počastila. Jest.
Dž. Džela, ja sam rekla Lela. To je to. Šta sam rekla? To je problem o kojem priča. Sad mi je jasno kako je bilo tvojim roditeljima, a i vama, da. Jest. Da, da, upravo si. Ali najbolje od svega, vi možete da se odazivate na sve, šta vas briga? Jest, iskreno. Ili kad vam ne odgovara ni nešto. Samo se pravite. Ja, lijepo je to, tri sestre sigurno bilo za odrastanje. Jeste. Jako lijepo i stvarno, ja uvijek kažem, ne bih mijenjala ni za šta na svijetu. Najbolji prijatelji i za sve su uvijek tu. Da. Za sve, za sve, za sve. Ne moraš da razmišljaš kakav ti je prijatelj neko, imaš svoje najbolje uvijek u sebi. Jeste, jeste. A inače, si li se razočarala u neke od bliskih prijatelja kada ti se sve dogodilo? Popularnost i slava, ili su ostali uz tebe? Ostali su uz mene i ja nekako imam taj neki krug osoba oko sebe i to je ostalo od početka do dana današnjeg. Isto. Da. I naravno nisam isključiva, ono, često pravim nova prijateljstva, ali nekako ti ljudi koji su već odavno tu... Znaš zašto su tu, da. Jest. I znači na vrh ovoga stavljamo ovaj sus. Ide malo paradajza, odnosno ove salse i ljudi bolje i lepše zalogaje slane. Nećete naći tako lako. Džela, hoćemo da okrenemo. Zvani, ovako, ti stavljaj, a ja ću da vadim, može? Na tanjer. Može. Evo ga. Tako si baj Džela Ramović. Evo ga. Kako plešeš? Slabo. Ti plešeš slabo, ne vjerujem tu. Iskreno, Boga, mi nemam, možda bih i umjela da sam malo više opuštena, ali pošto nisam... Jao, jedna mi je ispala. A što nisi opuštena? Nema vesi. I druga mi je ispala. Ja sam ti obrljala voliki trudi, Džela, izvini. Ajde, mogli smo na ovo. Evo uzmi ovaj pa redaj na njih, a ova dva ćemo da zaboravimo. Da, upravo si. Samo ih upravis. Dobro, i nisi se naljutila. Nakon toliko truda. Ima dovoljno za sve. Ima. Kakve korpice? I jedite ih fino zajedno s ovim korpicama. U tome suština. Evo ga. Mada i ove će se pojesti, da ti kažem. Da ja ne. Tako. Eno. Šta je bilo? I tvoja. Naravučenje. Ne stavljajte na sto i na tanjer, već direktno jedite. Reš. Evo. Zaboravit ćemo i za taj. Prislonit ćemo ih jedne uz druge. Kao da se manje vidi. To, ovako. I onda ne mogu da padnu, razumeš, kad su jedne uz druge. To. Evo tako. Eto ga. Jest. Tako. Redosled kako god hoćete, samo lepo da na kraju bude ovo. Neko želi da proba možda? Što mislite o našoj Dželi? Probajte samo nešto loše. E, da vas čujem. Šta mislimo o Dželi? Jedno fino devojče. Jel nije uobražena i nepristupačna? Uopšte ne deluje ni da je prepotentna, ni to tako jedno stvarno prirodno da... Hvala. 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 Eto vidiš. Eto da. Za nagradu god su dobila. Se moram da držim da ne bi pala. Evo ga. Opa, ispade. Ove su neke koje se prevruću, tako si, ali su lepi. Jesmo tu ikad izvedila? Jesmo, tu je unutra, sam ugasila. Vidi, Džela, ovo, koliko si fina, toliko i ovo fino, stvarno. Sve fino. Super. Sve fino kod naše Džele. E, imamo za kraj jednu igricu, jest da je problem da se smeješ. Ova se prevrnula, nema veze. Ovo su nam smislili neku igricu, pošto prošla je nova godina i sve to, ali želja da se igramo ostala, tako da nastavljamo sa našom tradicijom. Aha, kako ono? Igrica. Ovako su nam rekli. Da, moramo sve vreme da ovaj balon držimo u vazduhu. Evo, moj već. Ne sme da padne. Okej. A da, moramo u to da prebacujemo. Ove. Aha, okej. Ti u svoju činju, ja u svoju. Dobro. Jest. Tri. Četiri, kreni. Ajde. Prva je pobedila. Džela Ramović! Pokaži!
mislite kao nas dvije. Bravo. I makarone. Sopre. Da.